Drugarice i drugove iz srednje škole na obeležavanje 40. godišnjice završetka gimnazije okupio je Đorđe Radosavljević. Ja sam se prvo rukovodio s tim da se vidimo posle 40 godina, da evociramo uspomene kako smo proveli školu, kako smo se družili, kako smo prošli kroz život i to na jedan način da se opet družimo, vidimo, neki nisu došli iz drugih nekih razloga, neki nisu mogućnosti. U principu bilo nas je 120 i nešto učenika, od toga nažalost nas je napustilo nekih 15 učenika kojima ima ovom prilikom odajem počast i ostaju u sećanju nama. Profesor Jan Poljovka kaže da je zadovoljan onim što su njegovi đaci postigli u životu. To su danas inženjeri, lekari i druge profesije, gde znači onaj trud što smo uložili u gimnaziji nije bio uzaludan i tako možemo ih svako videti na svakom koraku kao dobre ljude, poštene ljude i dobre domaćine. Ljubica Marijanović je ovoj generaciji predavala istoriju i sociologiju. Zaista mi je ostalo draga uspomena, pošto su to đaci koji su dobre rezultate ostvarili, a pored toga vratila sam se ponovo u moj kraj i eto, stalno sam putovala iz Beograda. Bili su mi moji đaci čak i 76. na svadbi. Da li je u to vreme bilo prepisivanja, da li je bilo puškica i kako ste se borili protiv toga? Da vam kažem iskreno, uvek je bilo, nastojala sam nekako da i ne čujem kad neko nešto šapuće govori, a videla sam uvek da je loše pitati ponedeljkom, bolje je predavati nego pitati. Nevenka Rejo sada živi u inostranstvu. Došla sam iz Helsingora, to je između Danske i Švedske, na granici Švedske i Danske. I kako vam izgleda ovaj susret nakon 40 godina? Ovo je meni nezaboravan susret, zato što ja nisam imala prilike da se susretem ranije, pošto sam bila na polju. Silom okolnosti, sad sam duže ovde, tako da sam, mnogo mi je drago, imala sam veliku tremu. Druženje je nastavljeno u jednom staropazovačkom restoranu.